Okej. Mislim da se vidimo. Dakle, ja nešto vidim ovde. Samo sekund. Evo nas. F5. E, dobro. Dakle, nastavljamo. Kasnimo otprilike nedelju dana, međutim, to nije toliko strašno. Mislim da ćemo moći da catch up. U čemu je stvar? Evo ako. Jedan alt tab. Dakle, nećemo ovo, nego ćemo ovo. Šta je ovo? Ovo je vaš sajt. Dakle, praktikum i softverskih alata u elektronici, stavio sam link na PSSH konferens koji je završena, tu će još da se updateuje arhiva, da se stave video, lecture, snimci na YouTube, ali ne stižemo, od gomile obaveze koje imamo, međutim, nisam vam stavio zbog toga, to ko zna ko će da gleda i da li ćete da gledate uopšte, da li vas zanima. Međutim, ima Linux Installation Workshop, te stoga, ako vam je problem da instalirate Linux, tri momka koji su naši studenti, i to ovako vrlo uspešni, jedan od njih je Nikola Todorović, koji je urednik Libre časopisa između ostalog, organizuju radionicu video za instalaciju Linuxa. Dakle, kliknete ovde, to će da se pojavi negde u nekom programu, nečemu, nešto će da se otvori sada, valjda. Ja sam na wirelessu, pa će to možda sporije malo da ide, ili evo ga, tu smo. Ovo je za moj ukus jako sporo. E, evo ga, Klimerko, to je isto jedan workshop koji se bavi nekim uređajem koji ljudi prave amaterski za monitoring klime. Možete da vidite šta je to, da pogledate klimerko.org šta je. Međutim, ono što je vezano za ovaj predmet je Linux Installation. I taj Linux Installation Workshop je na srpskom, ja mislim, i on će da bude od 11 do 1.30, čini mi se. Dakle, to je 11 početak, jer kad je kraj, da li je 11, da li je 1.30 ili malo kasnije, vidjet ćemo. Svi detalji se mogu naći ovde na Zenodu. Dakle, to je sad link dalje na Zenodo, gde vidite detalje. PSSOH instalacija, in Serbian i tako dalje, instaliranje Linuxa i sve ostalo. Evo, Nikola Todorović, i ovde imate sve ostale podatke, ako vas interesuje, da ne trošim sada vreme na to. Dakle, ovde vam je registracija, ako hoćete da se pojavite tamo, dosta je važno da se registrujete, da znamo koliko ljudi da predvidimo za online zakačenje, da vidimo koliki protok da imamo u vidu. Sve je potpuno free, naravno, prema tome, ako imate problem sa instalacijom, možda vam ovo može pomoći. Dakle, to je van nastavna aktivnost. E sad se vraćamo na nastavne aktivnosti, a da bismo se vratili, evo nas. Dakle, stali smo kod Cat More and Less. Dakle, to smo, već smo se bavili time. E sad moram da izađem negde na komandnu liniju, evo me ovde, izlazim na komandnu liniju. Hajmo komandna linija, ovo je stari laptop, dakle to mi je potpuno jasno, evo je komandna linija. I gde smo bili prošli put? U dokumentima, ali tako? Dakle, CD i kažem do, tab, šta kaže, nema. Doc, evo ga ovako, documents, u redu. Dakle, mogu sam i ovako, CD, DO, pa onda tab, pa zvekne jednom, pa udarim još jednom, pa onda kaže, aha, imaš documents, imaš downloads, pa kažem doc, i onda je već potpuno jasno, nema dvosmislenosti i možete da odmah uđete u Documents direktorijum. Zašto? Zato što u tom Documents direktorijumu ja imam nešto, ls-1, da ih poređamo. Dobro, 1, 2, 3, to su nekakvi failovi kojih se ne sećam više šta su bili, ali kako ćemo da vidimo šta su? Pa evo vidite, cat vam je komanda, čekajte, ovdje imam dva miša od tri računara, dakle, cat ls.ps, neću da radim cat, mada mogu i ls.ps, ali da uradimo jedan cat, šta je ovaj 1, da vidim da li mi to treba nečemu. Nema ništa, cat 2, i ovo je prazan, čekajte ovako, ls-lht, da vidimo šta će kaže, pa ovi 1, 2 i 3 su failovi koji su ništa, dakle imaju svi veličinu nula failova, nula bajtova, dakle rm, da još nešto sam vam rekao prošli put na kraju, primetio sam da je za male failove PostScript efikasniji, nije, PDF je efikasniji, pardon, za velike failove. Kad god imate veliki fail, uvek vam je binarni format bolje komprimuje celu stvar i on vam je efikasniji od PostScripta, PDF vam je uvek kompaktniji. Mislim, nije od nekog velikog značaja, ali čisto da vam kažem, napravio sam lapsus i sad sam popravljajući lapsus verovatno napravio jedno tri. Dakle, rimuvnem 1, šta treba da rimuvnem? Treba da rimuvnem 2, treba da rimuvnem 3. Ne 23, nego samo 3, dakle, evo ga, 3. Bam, gotovo. LS, dakle, ovo je čišćenje đubreta od prošli put. E sad vidite da imam manji broj failova i šta je bilo, kažem ovako, cat ls, pa, tačka p, s. Dakle, i sad, vi ste ga prikazali. Možete ga prikazati više puta, dakle da kažete cat ls.ps, ls.ps, ls.ps. To smo već probali. I evo, to je proletelo preko ekrana. Naravno, šta imamo još, da vam spomenem. Manual za cat.
dobijete manual, man page gledate, dakle to se samo ukuca man, i onda kažete komandu, dakle cat, to je program, evo ga, i sad on kaže šta je to. Vidite, manual page za cat, i sad to on priča priču, možete pomeranjem miša da se šetate kroz taj dokument, možete strelicama da se šetate kroz taj dokument, što naravno sad ne vidite, i ima pitanje, kaže, ko je napisao cat, to je verovatno autor, kaže, written by Torbjörn something i Richard Stallman. Dakle, ovaj koji je započeo celu priču, GNU projekat i Free Software Foundation, on vam je jedan od autora programa CAT. Dakle, to vidite, dugo se vuče taj program, on je verovatno updateovan, modifikovan i tako dalje, ali u svakom slučaju tu možete u menu da nađete, u manuals da nađete podatak čak i o autoru. Drugo, imate copyright, imate podatak o copyrightu, vidite koja je licenca. Free Software Foundation, license, General Public License, verzija 3+, ili sledeća koja izađe prema želji korisnika licence. Dakle, gde je licenca? Evo, možete da vidite ovde, možete da kliknete na ovo i odvešće vas u licencu. Toliko. I imate naravno i disclaimer, dakle, nema nikakve garancije, što je potpuno normalno. Ok, i sad izlazimo odavde. Kako izlazimo? To sam već rekao nekoliko puta. Korisnici Windowsa obično tuku po escape-u i iznerviraju se, resetuju računar. Izlazite sa Q, sa quit. Ok, dakle to smo završili. Drugi način da prikažete je, čekaj ovako, ovaj ls.ps je ogroman file. Nema veze što je nečitak, meni je bitno da je ogroman. Hoću da ga podelim na neki način, da ga čitam parče po parče, da mi ne izleti kad kažem cat ls.ps, ovde se izrolna celih 100 ekrana, vidite koliki je to file, dakle da ne vrtim dalje, da dađem do početka, nego me interesuje da vidim to na tenane. Onda kažem more ls.ps i kad kaže more, on, zašto se program zove more? Zato što vas pita ovo more, pa je onda po tome dobio ime more. I sad vidite početak, u pitanju je PostScript, Adobe verzija 3.0, kreator je ovaj program Grof version taj i taj i tako dalje i tako dalje. Ovo su neki komentari, to je struktura PostScript fajla koji je ASCII fajl, pa možete da ga editujete, možete čak i da ga hakujete, što sam ja nekad i radio, nekad možda vam je zgodno da nešto promenite u njemu. I sad, kako idete dalje sa morom? Pritiskate Enter, mislim strelice ne rade, tako je, i možete da prolazite kroz fajl. Kad vam naravno dosadi, evo sad se nalazimo na nekih 20%, možete zamisliti kolika radost bi bila čitati ovo celo. Kad vam se sve smuči, pritisnete quit i izađete. Međutim, šta je problem kod mora? Problem kod mora je što strelice ne rade. Dakle, kad idete na dole, idete na dole, a kako da idem na gore, aha, to je problem. Šta ćete da uradite? Gde je mor? Tu je drugi program koji se zove les. Dakle, kažete les i onda kažete ls.ps. Ups, i sad pogledajte kako to izgleda. Vrlo lepo se šetate strelicama, tu imate čak i komande za pretraživanje i koje šta drugo, penjete se gore, dole, terate do kraja, dakle šta god. I taj les je dominantni program za prikazivanje failova na ekranu kad imate command line danas. Dakle, more je ostao u primjeni, nekad vam je zgodno, nekad vam ne treba les. Možete i cat da koristite, cat ima i druge namene koje sam vam pokazao, može, to je obična konkatenacija failova, pa možete da pomoću cata pravite failove, što ste sve videli. Izlazite naravno sa quit. Odakle potiče naziv les? Pa les je suprotno od more. Dakle, morate da imenujete program, ime je potrošeno i obično su ta imena on nešto što je u svetu hakera doživljeno kao dobra šala, a zapravo pitanje koliko obični ljudi to osjećaju i razumeju. S druge strane, ovde je fora bila u tome da se kaže less is more, a to je nešto što se meni dopada, minimalistički dizajn, minimalistički stil u arhitekturi. I imate ovde autora koji je izmislio tu uzrečicu less is more, da je manje zapravo više, da dobijate više sa minimalističkim dizajnom. Ok, šta imamo još? Cat, gedit i redirekcija. Mislim da smo ovo već probali. Da, jeste, to smo probali. Sadržaj fajla po želji i tako dalje. Redirekcije smo probali, izlaz sa quit, to smo sve probali. Počistite za sobom, to je vam je standardna stvar koju treba da uradite kad radite u laboratoriju 18. Međutim, obzirom na epidemiološku situaciju, prilično i u izgledu, da ne kažem likely, što mi je prvo palo na pamet, da nećete ući u tu salu 18 tokom ovog semestra, tako da možete da počistite kod sebe na računaru. Ajde vidimo šta imamo ovde džubreta. Imam ovo greška, što je to greška, pojma nemam, kažem cat greška, i šta kaže, samo jedan red, rmgr, tab, greška, removnuto, ls, dobro, ovi ls-ovi, ps-ovi mogu, i šta je s ovim dirom? Dakle, ls, dir, u diru nema ništa. rmdir,
kako ćemo da removnemo. Dir vam je komanda remove directory. I on će se zove dir. Dakle, i on je removnut. Kad uradim ls, nema ništa. I sad mogu da kažem rm zvezdica, jedna ovako moćna komanda koja vam uništi sve što ne treba da uništi, pokrenete u pogrešnom direktorijumu, možete i rekurzivno da je pokrenete, pa da vam sve potamani ispod, i to je to. I kad kažete ls, nema ništa. Dakle, počistili smo. Posle toga pritisnemo jedan ctrl da izašli smo, i sad mogu da ovo uvećam da ne vidite snimanje samo, i šta kaže dalje, kaže shutdown mašine, dobro, ugasite monitore, dobro. Monitore, nema slovne greške, koliko vidim, nema. Vratite stolice na mesto, to je ovako, potpuno mi je svejedno šta ćete da uradite kod kuće i ponesete svoje stvari. Dakle, završili smo, konačno smo poravnali drugu nedelju. Dakle, to sam ubio, idemo na treću nedelju. Gde se nalazi treća nedelja? O Bože, kako su ovo daveži sa porukama. Dakle, treća, hop, evo treća nedelja. Operativni sistem, deo 2. F5. Vaši. Šta uradite? Uradite update mašine, dakle to sam vam već pokazao kako se radi standardno, verovatno je moja updateovana pre 15 minuta, pošto ja to redovno radim, dakle kliknete ovde na software updater, on će da pročita šta ima i da uradi update, s vremena na vreme to uradite, čak i ako ne uradite, on relativno često to sam radi, tako da nemate šta da se sekirate. Sad ćete da kažete da nema nikakve update, to ne moramo da čekamo. I šta je tema za danas? Za danas je tema komandna linija, nastavak. Treba da pokrijemo mnoštvo programa, jer jezik se zaboravlja ako se ne govori. Dakle, stvar je u tome što komandnu liniju moramo da ponavljamo, treba vremena da se nauči. Onda ide jedna strašno moćna stvar, a nju ste već videli prošli put, a to je scripting. Šta vam je scripting? To su programi koji su u ASCII formatu, dakle, koji su interpretativni. Dakle, script je obično program koji je u interpretativnom jeziku. Šta je? Ovo kaže Ubuntu Base, i ima nekakav technical description, snap. Snap vam nisam pričao šta je. To je još jedan način za instalaciju programa preko komandne linije. A to su takozvani snaps, oni su pakovani programi tako da sadrže i sve svoje zavisne programe. Pa je malo veće pakovanje, ali je zato nezavisno od distribucije i tako dalje. Ubuntu je to izmislila distribucija i tu je bilo sporova da li to vredi ili ne vredi. Ja sam koristio te snapove, šta više, jedan snap vam je vaš server peja freedombox.rocks, jer tu je instaliran, čekajte, ne, a ni, drugi server, zaboravite, potpuno drugi server. Mnogo držim različitih servera pa pobrkam teme. Dakle, evo, instaliraju se update-i. To će da se završi samo po sebi, komandna linija nastavak, mnoštvo programa, dobro, scripting, rekao sam vam, interpretativni jezik, bit će malo uvoda u Python, mislim da neće biti, mislim da nećemo da stignemo, malo C nećemo da stignemo, najverovatnije, vidjet ćete, imate u primjerima to, pa koga interesuje neka pogleda. Ok, help na komandnoj liniji, to smo već videli, menu je ls, to smo sve već videli, ls minus minus help, to vam je druga varijanta. Kako izgleda ta druga varijanta? Ajde i to da vidimo, hop, da izađem ja odavde. Evo ga, hop. Evo ga ovako. Gde je komandna linija? Evo ga, monitor, dobro, njega ćemo da šljusnemo ovako. I šta smo hteli da kažemo? Hteli smo da kažemo ne synaptic. A, synaptic vam nisam pričao, pa ne mogu da verujem. Dakle, dobro, šta je bilo sada, gde smo ono stali, ls minus minus help, dakle ls. Imate kratke options, to su options od jednog slova, da kažemo ls, evo ga, tu je nešto što postoji, dakle vaši snimci ovi ili tako nešto. Onda mogu da kažem ls minus 1, dakle to je kratka opcija, on će da ih poređa u kolonu po 1. Međutim, ako imate veću opciju, dakle koja duži je tekst, ona je minus minus. Dakle, dva minusa, logično. I kažete help. I evo ga. Dakle, ls, prikazan vam je help sa ls i evo kako to izgleda. Dakle, potpuno jasno šta je. Imate sve moguće switcheve, opcije. Vama je jasno da ima gomila komandi. Svaka komanda ima gomilu opcija. Prema tome, s vremena na vreme morate da konsultujete help. Standardna stvar, ništa posebno. Naravno, možete da info help. Dakle, to je info sistem, ups. Nije info ls, dakle nije im info za help, nego info tražim za ls komandu, evo ga info, to je informacioni sistem od ovoga GNU-a, hop, sad da ne vrtimo se kroz to, šta ima od problema, ne problema i tako dalje, to je to. Onda šta imamo još, apropo ne volim tu komandu mnogo, dakle gde možete da nađete manual pages za to, možete da vidite čak i manual za taj apropo, onda what is, where is. Ajde vidimo, what is ls, šta je ls, evo ga,
ja mislim da je ovo najbolji opis koji možete dobiti. LS, List Directory Contents. E, to je ono što mi treba za neku komandu. Šta ta komanda radi? Najkraće. Ako mi ne odgovara ovaj opis, ne čitam dalje. Ako mi odgovara, čitam dalje. Dobro, i ostalo je još... Okay. Dakle, šta je to? Search the manual page names and descriptions. Ok, mislim da je krajnje jasno. Dakle, apropo vam da govori o tome gde imate manual pages i opise određene komande. Ono što ponekad vam treba je where is. Where is ls. Nije to, nego je sa double h. Where is. Ok. I evo ga. I kaže gde se nalazi. Evo ga. Nalazi se root bin ls. I onda imate ovde u zip fajlu, dakle ovo gz je gnu zip, dakle tu je zipovan manual za njega. I to je to. To je to gde imate ls. Dakle, on se nalazi u binu, vi možete dodati u taj bin cd root bin. Tu ne možete da pišete i brišete, zato što morate da budete root user. Dakle, niste ovlašteni, niko nije ovlašten za to dok ne postane root user, jer možete da uništite operativni sistem tako. I sad kažete ls ls. I on vam kaže, ls, ls, vam kaže da imate program koji se zove ls. Dakle, program ls je izlistao samog sebe. Ovo mi nije palo na pamet kad sam pisao skript za ovo predavanje. A imate nešto neobično. Sve što smo gledali do sada je bilo belo ili plavo. Plavo su vam direktorijumi, a belo je, su fajlovi koji su fajlovi general purpose. Međutim, ako je fajl executable, ako može da se izvršava, onda ima taj X flag setovan, o čemu će biti reči na ovom predavanju, onda je on zelene boje. Dakle, evo ga ls. Ovde kad uradite ls, vidjet ćete svašta i vidjet ćete gomilu zelenih fajlova. Ta gomila zelenih fajlova su vam programi koji mogu da se izvršavaju. Jedan od njih je cp poznat, dakle njega smo pozivali. Pa onda smo pozivali date, pa onda df smo pozivali. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, imate puno, evo ga ping, za provjeru da li ste vezani ili niste vezani, za koga ste vezani, i tako dalje. Ajde vidimo ovako. Ping, i šta ću da gledam, 192.168.1.1, da vidim kako ja se konektujem na svoj router, i evo ga, dakle, evo mi ga round trip time koji je nekoliko milisekundi, dakle, to ide sve bez problema. Ctrl C, i sad recimo mogu da vidim kako mi je veza sa dvojkom, a dvojka je moj glavni računar, i kao što vidite, i ta veza s dvojkom postoji, možemo da se pingujemo. Dakle, različiti programi postoje, ovo nije bilo u planu. Ok, i sad hoću da se vratim u svoj osnovni direktorijum, samo kažem cd. Mogu sam da kažem i cd tilde, ali što da kucam tilde kad ne moram da kucam tilde. Dakle, videli smo te helpove. E, sad Synaptic. Synaptic je još jedan način za instaliranje programa. Ajde sam malo da povećam to. Čekajte sam polako. Evo ga ovde, pa ovde pritisnem F5, evo ga. Dobro. Dakle, Synaptic je jedan lep program za instaliranje programa. Omogućava precizna podešavanja, to ću da vam objasnim sada i neću mnogo da pričam, nije instaliran by default. Međutim, u onom vašem skriptu koji sam ja vama dao, ja mislim da se to nalazi na, ne ovde, nego na desktopu, pa onda u dvojici negde postoji, ne postoji ovde, nije ovde. Ne znam gde sam ga stavio, dakle negde postoji, može biti da se nalazi u rootu, ali bojim se da bi suviše bilo posla da ga tražimo. Software install, evo. Pogledajte šta je prvi red. Sudo apt-get minus yes, dakle assume yes, dakle da hoćete da ga instalirate, Synaptic. Dakle, prva stvar koju obično instaliram je upravo Synaptic. E sad da vidimo šta će taj Synaptic da radi i kako on omogućava precizno podešavanje. Ovo će mi možda treba, možda neće mi treba, mostom baš me briga, mogu da ga otvorim čas posla. Dakle, to je to. Synaptic F5, evo ga. Treba da ga pokrenemo, možete da ga pokrenete sa komandne linije i to ćemo priču da pričamo malo oko Octave-a, ali mislim da neću baš previše da pričam. Evo, možete da ga pokrenete sa komandne linije, možete ga pokrenete odavde. Ajde ga pokrenemo odavde iz launchera. Hop, klik, evo ga. I sad kažem Synaptic. Moj launcher i vaš launcher ne moraju baš da se slažu. I sad prvo što uradi, on kaže authentication required. Zašto? Zato što ne smete da pustite kretena da se igra sa tim nalogom, da vam sklanja program i stavlja i briše programe sa vašeg računara, dakle uvijek se tu pita password. Tog passworda se treba setiti, što nije baš uvijek lako. To smo, evo ga. I sad ovde možete da searchujete package koji hoćete. I ono što sam stavio kao primjer, to je Octave.
Zašto? Zato što Octave možete fino da podešavate. Kada iz onog Ubuntu instalera gledate šta je s Octave-om, vidjet ćete ništa. Dakle, vidjet ćete jako, ono, instaliraj Octave ili nemoj da instaliraš Octave. Međutim, ovdje imate puno drugih mogućnosti, a to su raznorazni package-i koji idu uz Octave. Dakle, imate Octave Common, dakle, to je standardno. A onda Octave Communications, Communications Package for Octave. Ako radite telekomunikacije, ovo može da vam treba. Ovo su neki dodaci za to, nemam pojma šta je ovo. Octave Communications Common. A verovatno, ako bih instalirao ovo, Mark for Installation, on bi povukao trigger. I pogledajte šta povuče kao trigger. Povuče gomilu drugih package-a koje treba da instalira. Dakle, na primjer, statistika. Dakle, ta statistika, očigledno, Octave Communications treba. Octave Signal, tomu treba, itd. I sad vi možete kažete, hoćete da vam to instalira ili cancelujete celu stvar. Kaže Mark. I to je to. I kako instalirate? Kad ste označili šta treba da uradite, uradite apply. I on će da vam kaže šta treba da uradi, 55 MB će da uzme, downloadovat će 44, apply nam ja to, u osnovnom communications možda ću da koristim šta više hoću, ali ne na ovoj mašini. I sad se tako dovuku program. Isto tako možete da sklanjate package, da krpite package, niz opcija ima. I on je relativno fin, on je grafički, lepo vam instalira to, nije sa komandne linije, a praktično kao da je sa komandne linije. I mislim da je dosta dobro sredstvo za instalacije, uklanjanje programa i slične stvari. Dakle, to je Synaptic. Šta radi? Ja sam vam pokazao kako se prave body plots. Body plots niste učili do sada, ko zna kako ćete ih učiti. Juče sam snimao predavanja koja koriste body plots na analognoj elektronici. Imam fundamentalne primjedbe na predavanja body plots na fakultetu, ali ja i fundamentalne primjedbe, to vam je pleonazam. Dakle, to čim sam ja, to su fundamentalne primjedbe. Dakle, file system nastavak. Dotle se među vremenu završila ona instalacija. Nije još, još minut i nešto, zato što je ovo jadna mašina kao takva se koristi za nastavu. A vidimo sad ovako. File system nastavak. File system je bitno različit u odnosu na MS-DOS. To ste već verovatno vidjeli. Zato što ne postoje volumes kao C, D i tako dalje. Dakle, zašto je to bitno, zašto to nije bitno? Pretpostavite da imate neku ozbiljnu mašinu koja ima 100 hard diskova. Dakle, imate potrebu za 100 terabajta i vi hoćete da složite 100 terabajta u jednoj mašini. Pretpostavite takvu situaciju. I sad, kod MS-DOS-a i kod Windows-a imate volume names, dakle, ime volumena. Obično je to bilo, to su računari od pre 30 godina, gde ste imali dve floppy drive jedinice, što vi ni ne sećate se, ne znate ni šta, vjerojatno niste ni vidjeli. To su divne stvari bile, diskete koje su se kvarile, lomile, razmagnetisavale itd. I one su obično bile A i B. Onda ste imali C i D su bili hard diskovi, C je obično postojao i vrlo često je ne postojao drugi hard disk, nego je D bio CD drive. I to je to. I to CD drive kad se pojavio, kad sam ja počeo da radim CD, ova nije bilo uopšte. Međutim, kod Unixa je to drugačije. Kada sam ja počeo pre nekih 12 godina time intenzivno da se bavim, X3 je bio file system standardni, sada je X4, to je journal file system. Kod njega je važno da bude otporan na gubitke, da ima neku sortu redundancije, neke provere, cross-check, nekakav da li su podaci sačuvani dobro i da može da povrati failove, ako, da bude otporan na corruption, dakle na neke manje greške. Međutim, taj file system je kod Unixa case sensitive. Kad to može, nije baš uvek. Ne, zašto nije baš uvek? Zato što nije kod FAT-a, file access table, to vam je kad ubacite USB flash-e. To moram da vam skrenem pažnju, nisam se pripremio. Sad ću da se pripremim, da uzmem iz torbe neki USB flash. To je sad prilično nezgodno jer ja ne znam šta se na njemu nalazi, ali ćemo da ga šteknemo pa šta bude. Dakle, kad ubacite USB flash, on se nalazi u file access table, drugom file sistemu. E, taj FAT, on vam nije case sensitive. I to pravi probleme kod kopiranja. Recimo, file i file će da se preklope. Ne vidimo šta će da se desi. Mislim, opet trošim vreme, međutim, fora je dosta dobra i može da vam prištedi dosta vremena. Gde se nalazimo sada? Nalazim se u rootu. Ajde sad ovako. Uradim jedan cat i ovo ćemo da kažemo ovako. Cat minus i to ćemo da uzmemo, da spakujemo na file. Ok, na file. I šta će da bude prvi i jedini red. Ok. I onda da uradim jedan Ctrl D. Dakle, to smo završili. I sad ću da uradim to. Pardon, vratimo se. Vratim se ovde. Ovo su na male dugmići nad ovom laptopu.
Sad ćemo da napravimo file sa velikim f. I ovdje ćemo da kažemo ovo je nešto drugo. Ok, Ctrl D. I sad ls, lsnem ja ovo. Gdje se nalazim? Aj ovako, mnogo mi guže ovdje. Sad ću da kažem mv file u .docs documents. I onda se popnem strelicom na gore i onda muvnem veliki file u documentsa. To probajte da uradite malo, da vam prođe kroz ruke. I sad kažem cd do c, evo ga još jedno, documents, evo ga, ls, i imam file i file. Ok, važi, važi, važi. E sad sljedeće pitanje, ubacio sam USB flash, gdje se taj USB flash nalazi? Ovo ću da vam demonstriram da će file i file da se preklope. Međutim, jedinstveni file sistem stablo počinje u rootu. Voljom se montuju, ubacite USB flash. Ja sam upravo ubacio USB flash, što ste naravno vidjeli, naravno da niste. USB flash CD se nalaze u medija. Dobro, dobro, dobro. Ajde, da li mogu ja kako još da pristupim tome? Ajde ovako, gdje je ovdje file manager? Evo ga. Gdje se nalazimo? E, vidite, baš lepo, zadržali smo se u documents. Ovdje imate file i ovdje imate file. Gdje se nalazi Kingston? Evo ga ovdje. Ovdje, Bog sveti zna šta se nalazi, je uvodni rad. To je ovo što sam pričao sad u subotu. Dakle, ajde sad ja ovo ovako malo promenim. Ovdje napravim new folder. I taj new folder, šta kažem u njemu? U njemu kažem, on će da se zove, ajde nek se zove kao i onaj tamo, documents. Docs. Dosta je docs, ne? Da ne kucam, mrzi me. Dobro, to je docs, evo ga docs. Ok, on se nalazi u Kingstonu. Ctrl L. Pogledajte, kad pritisnete Ctrl L, šta će da se desi. Kaže ovo, slash, media, dakle, nalazi se u medijima. Pa onda, psae, to je user, praktikum i softverskih alata u elektronici, ja sam se sada prijavio pod tim username-om da ne kopam po svom nalogu. Onda se tu nalazi dole Kingston, dakle, ovdje su, medija je sve što je mountovano sa strane. User koji je mountovao, to je psae. Šta je mountovano? Kingston. I gdje se nalazimo u direktorijumu doci, taj direktorijum je empty. E sad, dajde da uradimo to, kad se već nalazimo ovdje u ovom grafičkom environmentu, da ja otvorim još jedan prozor. Kako to uradim? Pritisnem Ctrl T. I evo, slipovo se na dva. Ovaj doc neću na doc, nego ću da idem na documents. Evo ga documents, gdje se nalaze file i file. Jedan sa malim slovom, drugi sa velikim slovom. Sad pogledajte ovo, home documents ću opet da Ctrl L-nem. I kaže, gdje se nalazim? Root, ispod roota je home. To je home za sve usere. U tom home-u svako ima svoju sobu. Dakle, psae, to je moj root, to je moj home. Ličnih, za ovaj username koji se zove psae, pa on ima svoj poddirektorijum documents. Dakle, kod Unixa u file sistemu se označavaju sa slashom, sa običnom kosom crtom, se označavaju poddirektorijumi. Kod Windowsa i kod MS-DOS-a, prethodnika mu, sa backslashom. Dakle, potpuno jasno da je smisao u tome da se naviknete na jedno ili na drugo, pa da se teško navikavate nešto drugo. Međutim, ako ste toliki kreten da ne možete običan slash da zamenite sa obrnutim backslashom, onda džaba posao. Propala rabota. E sad ovako. Ovo uzmem, okrećem i pritisnem jedan Ctrl C. I ovdje se nalazi doc. Ja ovdje kažem paste. Kaže ovako. Replace file file. Originalni 18 bajta, replace with 19 bajta. Zašto da ga replacenem, po Bogu? Pa to su dva fajla. Kaže replace. I sad šta imate? Aha, ovaj kaže documents file file, ovaj kaže documents file file. Aha, op. Ovo je nesto drugo. Dobro. A šta je s ovim fajlom? Ovo je nesto drugo. Vidite šta se desilo? Ovo je napravio nekakva dva fajla. Ima, na FAT-u ima neki način da se neko mimik napravi, da se mala slova i velika slova pamte. I sad vi imate ovdje privid da su vam fajl i fajl ista različite stvari. Evo ga veliki fajl, to je ovo je nešto drugo. Ovaj fajl je ovo je nešto drugo. Ok? A onda documents kaže ovo, fajl, prvi i jedini red. Prilično različito. A veliki fajl je, ovo je nešto drugo. Ok? Aha, dobro. Sad šta ću ja da uradim sljedeće? Ajde da probam još jednu pokvarenost. Ovaj fajl ću da iskopiram. Fajl. Ajmo, copy. Evo ga, copy. I ovdje ću u doc da pređem i sad ću da uzmem i da kažem paste. Ok, važi. I on će da pitam da replacenem fajl. 19 bajta sa 18 bajta. Replacenem ja fajl. Ja sam replacenuo ovo. I šta će da se desi s ovim malim? S malim fajlom, prvi jedini red, to je ono što sam očekivao. Šta je s velikim fajlom? Prvi jedini red, a? Jeste to očekivali? Solid gone. Jel možete zamisliti koji cirkus ovo može da vam napravi kad imate istoimene, raznoimene fajlove? Dakle,
File i file su kod ext4, koji je ovde aktivan file sistem, različite imena. U docu, ovom folderu, dakle to nema opštu važnost, ali poenta je na USB flashu. A USB flash ima file sistem koji je, sad ću se vratim nazad, koji je, ima file sistem koji je FAT, File Access Table, to je zapravo jedan fail. Što se vidi, evo vidite, sad kad sam se popeo gore, to što je bio jedan pa je bio drugi, to se resetovalo, on je ponovo pročitao sadržaj direktorijuma i sadržaj direktorijuma kaže imaš samo jedan fail. Na taj način možete da uništite sebi failove kad ih kopirate i kad ih prenosite preko USB flash. Naravno, šta ja radim? Da imam USB flash koji je na ext4 formatiran, što može da se napravi, to niko ne bi čitao nigde. Jednostavno, to mi sad onda pravi kombinaciju, jer meni USB-ovi trebaju da nešto prebacim, da odštampam kod nekoga ili da mi neko nešto daje, tako dalje. Tako da to mi je nekompatibilno i onda kad radim sam sa sobom, ja uzmem pa se konektujem na tu mašinu, dakle SSH-ujem se. Dakle, na primer, ne, na primer neću, na primer mogu, dobro, ajde, da ne otvaram sada svoju mašinu, da se konektujem, dakle, samo ukucate ovde CTRL i kažete SSH, ne, samo jedno, tak, i onda idete na tu mašinu koju hoćete, recimo 192.168.8.1.ne1, nego .2, bam, i sad ću vam, ups, something went wrong, no host name specified, ne znam sad tačno na SSH, 192.168.1.2, ne znam, ajde, ne debagujemo sada to, imam ja drugi način kako ja tome pristupam, ali sada da vam ne pokazujem te detalje, dakle, to obično postoji ovde na other locations, već bookmarkovano. Pa se SSH je. Možete da pristupite i odavde. SSH 192.168, aha, znam šta je, .1.2, op, i evo ga sad, evite, nisam se konektovao na tu mašinu, i kaže, da li da nastavimo da se konektujemo ili ne, koji je fingerprint i tako dalje, neću da nastavim to. E sad, gde je bila greška, ajde to da ispravimo, mislim sam kucao SSH 2.//, 192.168.1.2, bam, i evo ga, dakle šta je bilo, kucao sam dva puta dvotačku umjesto dva puta slash, valjda umoran sam šta li i mnogo pričam, ja ne volim da pričam, tako da tu koliko god vam to čudno izgledalo. Cancelujem login i šta se uradim, tako pristupim toj mašini i onda povučem failove i baš me briga, nemam veze sa intermediary file sistemom koji mi jede mala slova i velika slova. Nažalost, ovo što sam vam sada pokazao sam naučio eksperimentalno. O, bože, ja sam uradio jedan mali problem, a taj mali problem je nisam zapisao u koliko sati sam ja počeo sa ovim predavanjem. Dakle, nisam uključio štopericu što sad vidim jer mi se telefon puni na kome je štoperica. Da li taj podatak ja imam ovde? Duration? Ne. Ne, koliko traje snimanje, ja ne vidim ovde da imam podatak. A, imam. Recording 3... Ne, ovo je pogrešan podatak. Nemoguće da ja već pričam 33 minuta. Ignorisat ćemo ovaj podatak. 33 minuta, to znači još 12 minuta, znači još 15 minuta. Dakle, izvinjavamo se. Hop. Da uključim ja samo štopericu za još jedno 15 minuta. Štoperice, gde si? Imali pitanja? Dakle, uvek je korisno da postavimo pitanje. Imali pitanja dok nešto drugo radimo što smo zaboravili da uradimo blagovremeno. Evo, startovana štoperica. Koliko je? 33 minuta, 34. Dobro, nismo izgubili puno sekundi. E da vidimo gde se nalazimo sada. Dakle, nažalost, ovo sa USB flashom i sa gubljenjem sam vam pokazao. Ctrl-L sam vam pokazao i pokazao sam vam gde vam se mountuju u media, da vam se mountuju volumes koje dodajete, automatski. Naravno, vi možete da podešavate mounting point, možete da spajate to kako god hoćete u jedinstveni file system. Dakle, sada ćemo u file system, aha, dobro, vaši, nema šta je, ja se nešto mislim da sam vam ovo pričao, ajde. Dakle, hop, uzmem ja, ovo stavim na pola. Onda otvorim jedan terminal, gde je terminal? Evo ga terminal, dakle, ls. E, ajmo jedan Ctrl-L da obrišem ekran i kaže ovako. Gde se nalazim? PVD, što će reći Print Working Directory. Aha. Tu možda čak može se echo. I onda mogu da kažem PVD i to neće dati očekivani rezultat. On je samo rekao echo PVD. Ali ako ja kažem echo, pa kažem dolar, pa kažem u zagradu PVD. Ne kaže PVD, nema PVD, echo. Mislim da... Aha. Dobro.
Evo čemu je stvar bila. Dakle, ovo je zvalo komandu koja ne postoji. Dakle, da li sam ja ukucao PVD ili sam ukucao komandu echo, to ću da vam pominjem još posle, dolar PVD. Dolar PVD je sistemska promenljiva. Ono vam kaže koji je vaš radni direktorijum. Da li ćete vi da kažete echo, da odštampate vrednost te sistemske promenljive? Kad kažem echo samo PVD bez dolara, to je, ono, kaži otprilike, tako nešto, nešto rekurzivno. Dakle, echo PVD vam samo kaže PVD. Ako treba vrednost promenljive koja se zove PVD, stavite dolar ispred, a dolar vam je čisto hakerska fora, sinonim za vrednost. I onda kaže vrednost promenljive, staviš dolar ispred imena pa dobiješ koliko vredi ta promenljiva. Dakle, tako možete da i ljude kategorišete, ono, koliko neko zarađuje, stavite dolar ispred imena i to vam je sinonim za to. Okej, okay, šta imamo dalje? Dakle, to je oko PVD-a. Hoćemo da napravimo direktorijum. Otkud je bio onaj dir? Sećate se onog dira koji sam brisao? Dakle, ls, evo ga, sad kaže mkdir i taj mkdir će da se zove dir. Okej, okay. I kaže ls, evo ga, i evo ga dir. Hoću da rimunem taj dir, kažem rm, dir. Okej, okay. Rm dir uklanja direktorijum. A ja ponovo napravim ovaj mkdir. Ako probam da ga se remove rm, i taj rm neka bude dir, kaže ne može. Ne može da remove dir jer je to direktorijum. Međutim, ako hoćete da koristite rm i da sklanjate direktorijum, stavite mu option minus r. To je vrlo opasna opcija, zato što ta vrlo opasna opcija vam rekurzivno počisti sve ispod nekog direktorijuma. I tu kad uzmete to još sa zvezdicom da kombinujete, to su vam šibice u dečijim rukama. Možete napraviti štetu neopevanu ako ne znate dobro šta radite i ako niste dobro koncentrisani. Dakle, ako vam neko melje iza leđa i postavlja pitanja, prekida vas neki dosadni lik, kakvih ima, onda nemojte da koristite rm, pogotovo nemojte da koristite sa minus r opcijom. Zašto? Zato što ls dir je solid gone. Okay? Sad kažem ovako, dir d2, nema ovde apostrofa, mkdir d3, i ovi f-ovi mi nisu potrebni, ili tako? Rm minus r zvezdica, ovo je prilično opasno. Završilo se. Ls, ništa, gotovo, sve obrisano. Okay? Sve, od ozdo, svi pod direktorijom, sve počišćeno sa rm minus r zvezdica. To je ona komanda za koju sam vam rekao da budete krajnje oprezni sa njom. Ja naravno mogu na nebitnom nalogu to da radim. Međutim, ne bih se baš usudio na svojoj mašini da se igram sa tim, jer slučajno se ispostavi da sam u pogrešnom direktorijumu pa potamanim svašta. Dakle, to je ovako bonus lecture. CD je promjena direktorijuma. Dakle, mkdir, kažem cddir i evo, ušao sam u taj direktorijum. Važi, to je to. PVD, Print Working Directory, evo ga, i kaže da se nalazim u diru. To je to, dakle, spustio sam se. Mogu da napravim ovde još jedan, mkdir d2, pa onda kažem cd d2, pa onda kažem mkdir dir d3, pa onda kažem cd d3. A? Uf, sačuvaj Bože, dakle, vidite koja je struktura. Nalazim se, ovo tilda je moj home, dakle, uvek vam se sa tilda označava home. Slash pod direktorijum documents, pa onda slash pod direktorijum dir, pa ispod koga je pod direktorijum d2, pa pod direktorijum d3, a? Solidno ide. Možete zamisliti radost da brišete to sloj po sloj sa rm dirom. Dakle, šta ćete da uradite? Kažem ovako, cd minus vas vrati u prethodni direktorijum. Cd minus je jedna mirror komanda. Kad kucate ponovo, on vas vrati ono dakle ste pošli. Dakle, ja ću sada da kažem cd tačka tačka, popnem se na jedan sprat gore, pa cd tačka tačka na još jedan sprat gore, pa cd tačka tačka još jedan sprat gore. Važi, to ste videli. Cd minus ste videli. Cd tilda, to sam vam već rekao, cd ili cd tilda je u vaš home directory. Cd slash je u root, to ste videli. Cd tilda ime, to vam je, možete direktno da prođete to ću da vam pokažem posle, nije neka naročita mudrost. Dakle, to je to. E sad, šta sam hteo da uradim? Da počistim ovo đubre. Dakle, ls, imam dir koji ima ispod sebe gomilu stvari. Kako ću da ga počistim? Rm minus r dir. Mogu sam da stavim i zvezdicu. Ls, solid gone. Sve ovo što sam radio je obrisano. cd slash je root. Ls,
Sačuvaj Bože. Dakle, imate neke čudne, ovo vam je Linux, to vam je Linux kernel. Dakle, vrlo specijalan fail koga baš ne bi trebalo da brišete jer vam ode operativni sistem. Dakle, imate takve stvari. Swap file, malo će možda priče biti o tome. Niz stvari ovde može da se vidi, temporary files. Hoću da se vratim, mogu sa cd minus, mogu da kažem cd tilde, evo ga cd tilde, to je isto što i tilde. Dakle, pogledajte, slash, ovaj, on znači root, nalazite se u rootu. Ovde tilde vam kaže da se vi nalazite u pvd home psae. Dakle, to je vaš home directory. Dakle, root je samo kosa crta, home directory je samo tilde. Ok, to je to. Mogli smo da kažemo ovako, mogu sam da kažem sledeće, dakle, cd root, evo ga, i mogu sam da kažem ovako, cd, pa ću da kažem gde idem, na tilde, kroz doc, on kaže documents. I onda direktno uletite u taj direktorij. To je to, veoma jednostavno. Redirekcija, dobro, i to da vam pokažem. Čekajte samo da je malo proširim ovo. Evo ga. Dakle, redirekcija. Redirekciju ste već videli dobrim delom. Ajde da idemo ovako. 1ls minus lht. Mogu još da stavim i reverse, da ih okrenem naopako. I šta ću da izlistam? User bin. Dakle, izlistam programe. usr backslash bin. I to ću da spakujem u usr bin 1, usr, može blanko, ne mora blanko ovde kao separator još, usr bin 1.lst, ok, lst, ok, gotovo. Šta je tu? Ketnem ja to, ne ket, polako, daleko bilo. Ketnem ja to, dakle, usr bin, evo ga. Dakle, kao što vidite, to mi je jedan oveći fail, koji traje. Vaši. Ja sad ovdje imam kontrol. Mogu ja da taj usr bin, dakle, mogu da ga ketnem, da ga morujem, mor usr, i da onda se moram, krenem da ga, 1%, 2%, 3%, tako dalje. Mogu da ga lesnem, les, usr, i mogu da se šetam strelicama onda kroz njega, ili tako? Međutim, nekad vas to ne interesuje. I vas interesuje, recimo, prvih 10 linija. Onda kažete head od usr. I evo ga, prvih 10 linija. Mislim da to može da se kaže koliko hoćete linija. Mislim da kažemo 30. Nije 30, nego se kaže minus 30 valjda ili tako nešto. Mora bi da pogledam sada head minus help. Minus minus help. I kaže ovako... minus n, pa koliko linija? Ok, važi. Evo vidite kako se koristi help. Dakle, šta sam hteo? Hteo sam da kažem head minus lines, to je od n, dobro, n, i onda ide broj 30 i to će da bude u, evo ga 30 linija. Neću 30 linija, hoću 3 linije, evo ga 3 linije. Mislim da je prilično jasno. Mislim da nema neke naročite mudrosti oko toga. Gde vam je head? Tu vam je i tail. Dakle, hoću, i verovatno ima iste opcije, tail, to su poslednja tri reda. I pogledajte, kad kažem cat u poslednji je core list, kad pogledamo ovu prethodnu komandu, core list, neću da uradim to, nego ću da uradim standardni tail. Dakle, imate head i tail, glava i rep, evo ga, rep, to je poslednji. Dakle, poslednjih 10 redova, prvih 10 redova, to su vam tail i head, broj redova možete da podesite, imate još nekakve opcije. E sad, još jedna igrarija za mlađe i starije. Cat, usr, ne, ajmo ovako. Cat iz minusa u demo. I kaže prvi, drugi, treći, Ctrl D. Napravio sam fail, cat, kako se zove, demo. Prvi, drugi, treći. I sad hoćete da taj fail izlistate u naopakom redosledu. Kako ćete? E sad ovo je samo ilustracija kako imena se daju programima. Tac, demo. Šta je tak? Tak je suprotno od cat. Dakle, pročitate ga potpuno naopako. Dakle, kao što vidite, ljudi koji su to radili su se silno zavitlavali, dakle, bilo im je prilično zabavno da se bave tim.
Ja šta sam hteo da uradim, dakle, hteo sam da napravim još i neki u Srbin, ili imaš, da vidim sam šta imam ovdje, ili imam u Srbin 2, ne imam u Srbin 2. Dobro, dobro, ovako, ls, samo da se popnem ja gore da ne kucam to ponovo. Evo ga, šta je, u Srbin 2 se dobija tako što nema opcije, ili tako, nema opcije, obrisate opcije, važi, u Srbin 2. Bam, gotovo. Kao što vidite, programi sa komandne linije ko metak se izvršavaju. Nema nikakvog velikog opterećenja i zato serveri uglavnom nemaju ovakve stvari. I sad možemo da povežemo jedan i drugi. Dakle, da ketnem usr tab bin 1 i usr bin 2 na usr bin 3.lst. Točka, naravno ne može da popuni zato što nema čime, lst važi, sve logično se ponaša program, i to je to. I sad mogu da ga mornem ili da ga lesnem, dakle mor usr bin 3.lst, evo ga, možete ga mornete, možete da ga, ne može, naravno može ovako, 1%, 1,2%, dakle potrebalo bi, i možete da ga lesnete, to je samo obnavljanje gradiva, ništa nema posebno. E sad ovako. Šta možemo da uradimo još? Možemo da uradimo pipovanje. Ovo ovde, ova vertikalna linija, to vam je pipe. To je dosta moćna stvar, to vam prosleđuje izlaz jednog programa na ulaz drugog programa. I to vam je deo Unix filozofije gde kaže komande i programi treba da budu mali, da rade jednu funkciju, ali tu funkciju da rade dobro. I zato u Unixu nema puno ukrasa, nećete da imate puno nekakvih komentara, nego sve je vrlo redukovano, minimalistički dizajn, ali sve se izvršava brzo i sve vrlo dobro i tačno radi to što može da radi. Samo da vidim, meni se čini da sam ja po štoperici probio vreme. Šta kaže ovde vreme? 46.59, dakle nije strašno, to bi bilo to za ovaj čas, nastavak sledi i morat ćemo opet da ubrzamo očekivano stop.